Ja znam sa početka da se Lakiću mi ona svidjela i da mu se sviđala. Jel ti to priznao? Priznao mi je, da, u šetnjama, verovatno bili smo naši ozvučeni i sve, verovatno to negde ima i zabeleženo i sve. I negde je posle i krenula ta priča između njih dvoje, onako malo i glasnije se pričalo o tome, dok se jedno od ono drugog nisu distancirali oko neke svađe, ne znam šta je bilo, neka svađa se... Da, bio neki njihov sukob i tu su se odvojili čak i ovo je sada stvarno jako interesantno s obzirom da su, naravno, oboje to negirali, ali vi ste svakako opet ozvučeni, sve se to čuje. Reci mi, nakon koliko vremena ti je on priznao simpatiji, šta ti je tačno govorio? Pa posle 3 dana, znaš, ja i on smo se negde skontali odmah. On i ja se negde znamo još od pre, jer smo, znaš, zajedno smo igrali za neke ekipe, turnire smo igrali zajedno i Terzić isto i onda smo se negde odranije znali, ne toliko, da, znaš, sad jako koliko smo se sećali nekih eto stvari i onda smo se našli tu jedan drugom odmah na početku i onda smo pričali u šetnjama koja je simpatična, znaš, kako već idu muški razgovori, da, naravno, i on je stalno potencirao, znaš, mi ona, ona je najonako zgodnija, najbolja, najpristojnija, najkulturnija. Ideal neki. Da, ja sam negde očekivao, znaš, nisam njemu to, ona kako se zove, rekao, ali sam očekivao da on, znaš, moguće da se zalepi za nju i da to ode u skroz nekom drugom pravcu. Znam da je onako u početku dosta pominjao i svoju suprugu i sina i sve... I očekivao sam negde spajanje to, iskreno da ti kažem. Jel veruješ da je Lakić nekako u tom momentu možda i krenuo u osvajanje Mione da bi njih dvoje zapravo završili u vezi? Jel si vidio sa njene strane neke varnice? Sa njene isto, da. Siguran sam u to. Ja sam rekao to, baš sam komentarisao 3-4 puta, da je Lakić hteo i da je nastavio taj odnos, da je dublje ušao u sve to, danas bi gledali Mionu i Lakića sigurno zajedno.